jedan od starih naših istorijskih objekata 1914. je sazidana u ime kralja Petra I, znači posvećena je njemu. Prvi put mislim da je ono otvorena ili presječena vrca na pred, ono, pred Petkovicu ili Pećinom, Sveta Petka se znači crkva zove, njoj je namenjena. Ja sam kao odbornik uspio da 2008. godine nju obnovimo kompletno, znači od, uz pomoć fonda i Momči Lantića koji je bio tada direktor fonda, da mi kompletno obnovimo crkvu. Znači do tada je renovirano više puta, ali kažem ono parcijalno delovi, što taman jedan ćošak obnovite, drugi već popusti i tako. Ovog puta je odrađena kompletna i sada je, da kažem, u jednom boljem stanju, mada kažem, već je prošlo nekoliko već godina, već ima 14-15 godina je prošlo, to treba još malo nešto doraditi, ali za sada je, da kažem, ok. Škola Vuk Karadžić, to je škola koja je 54. godine započeta da se pravi, mada smo imali pored crkve gore staru školu, sad su ruševine na tom mestu, ali kažem i dalje stoji taj, da kažem, tradicionalni spomenik. Škola je 54. sagrađena, bila je samostalna škola, u početku smo je gradili sa Velikim suvodolom i tu ima jedna dobra priča, pošto u Velikom suvodolu postoji škola u gornjem starom delu sela, gde idu da pohađaju đaci iz našeg i malog i Velikog suvodola i idu od prvog do četvrtog razreda. A ovo je škola od petog do osmog razreda, znači ovde dolaze, samo se priključuje i đaci iz sela Ponor. Znači mali, veliki Ponor pohađaju ovu školu. I 54. godine kada je taj, da kažem, centralni komitet ili ne znam kako se to zvalo, Savez komunista u Pirotu doneo odluku da gradi školu na ovim prostorima, kada nam je selo bilo gore ispod Belave, znači dođu ljudi zaduženi za te stvari, u prodavnici nađu malo one ljude koji selu vole da popijem neko pivo ili rakiju u to vreme. I malte ne rasture skup, kao, mene treba na škola, šta, i imali smo u to vreme jednog poznatog predsjednika koji je dugo godina vladao ovim selom, deda Momir Antić, pošao da upravo da pravi zbor za školu, čuje da dolaze ljudi, i sretne ljude usput, vraćaju se iz Pirota i on kaže, čekajte me ljudi, šta, pa kaže, vama ne treba škola, kaže, vi gore u zaduzi, kaže, ne treba, kako me ne treba škola, vraćajte se svi gore. Sad ćemo da zovemo ljudi da pravimo, kaže, zbor, da pravimo školu, mi smo se tako odgovorili, što ste vi poranili. Ma kaže, ovi nas biše gore, pričaju sve i svašta i tako dalje, da suvodolu ne treba škola, malo selo, ma kaže, vraćaj se gore i vrate se i donese se odluka da se pravi škola. Međutim, pošto je bila zajednička škola u Velikom suvodolu, onda se sastanu mesne zajednice Veliki suvodol i Mali suvodol i dogovore se da mi pola srušimo onu tamo školu, da prenesemo materijal, da gradimo novu školu. Ali iz Velikog suvodola nije bilo, da kažem, u to vreme zgodno ljudima da donesu takvu odluku da ruše sad pola škole, šta će sa onom drugom polovinom. Onda oni kažu, mi ćemo iz sela da obezbedimo, ne znam, 50-ak ili 100 kubika kamen, tu gore u onom brdu što smo slikali, da skinemo, nakubiciramo i da nam doteramo, da nam ne dirate ovaj deo, ok. I oni kažu, ovi naši pričaju da su iz Velikog suvodola ljudi 100 kubika kubicirali tog kamena, poređali, međutim, kad je krenuo da se tera kamen prema Malom suvodolu, onda neko iz sela, ono kako naši kažu, pusti neku priču i kaže, no čekajte, oni će da imaju do osmog grada školu, manje su selo, kako to sada radimo, da im teramo, to nije dobro i odustanu. U Malom suvodolu se tog trenutka pravi, da kažem, opšti zbor, ljudi u noć u 12 sati je bio dogovor, svi volovima, kravama, konjima, ko šta ima, zapregom, da se krene ovim njivama do Velikog suvodola da se pretera kamen. To je urađeno, znači da su Velikog suvodolci spavali, ljudi iz Malog suvodola su svojim, da kažem, kravama, zapregom, preneli sav kamen i od jutra je krenulo zidanje škole, tako da je... Tako je počela da se gradi ova škola. Tako je počela da se gradi i bila je dugo vremena samostalna škola, ali ovako zvala se škola Veliki suvodol u Malom suvodolu, centar u Malom suvodolu. Da bi se zadovoljile, da kažem, priče i komšija, tako da... Dugo godina je bila samostalna dok je bilo, da kažem, i đak. Čim je opao taj natalitet i broj đaka, onda je Vuk Karadžić to uzeo pod svojom i sad je to istureno odeljenje Vuka Karadžića iz Pirota. I to sad funkcioniše, ima malo đaka, ali... Da. Koliko đaka otprilike sada ja broj sam, škola? Ne znam, do 20-ak, ne znam da li ima u 4 razreda od 5. do 8. Znači, da. Smanjena su odeljenja, znači to su dve prostorije, znači bilo je 4 učionice, sad su dve učionice napaljene na 4. Tako da, ali a sad ovo što hoću da vas pitam ima veze upravo sa brojem dece u školi. Koliko je mladih bračnih parova ovde u selu i uopšte koliko mladih ima u selu da stalno ovde žive? Pa
znate šta, ima dosta mladih. Realno ima dosta. Znači, da ne kažem sad da smo mi nešto iznad ostalog nekog proseka, ali ovako u selu pa mora da ima 20-30 mladih bračnih parova. Sad, ima i škola ne zavisi samo od njih. Recimo, moja deca su odavde, moja deca su išla u gradu u školu. Ima mnogo takvih primjera. Koji decu vode u gradu u školu, voze ih autobusima, kolima. Ja sam ovde završio i moja supruga ovde, znači završila školu, otac mi je godinama radio u školi, bio sekretar škole i u Vuk Karadžić u Pirotu i ovde, znači odavde je počeo. Ali šta da vam kažem, nije meni da sad mi tu neko poniženje pravimo prema školi. Ima malo đaka, mala je konkurencija, slaba je konkurencija i zbog toga smo djecu odveli da imaju odelenja 20-30 đaka u odelenju da mogu da smatramo bolje nauče neke stvari, da bolje shvate neke stvari. Tako da je to razlog, nije razlog. Evo, mi smo svi završili, da kažemo, ovamo ima pa sigurno preko 50% u poslednje vreme završili su fakultete ljudi koji su izašli iz ove škole.